И пасим, ljudi, Kobe, danas igramo Minecraft. Vidite zašto sam ovdje kod sebe, pa... Ali moram da... Ovo, naravno, jako je bitno. Zašto je kokoška ovdje? Znaš tamo. Ha. Zašto? Zašto? Moram ja ovo da radim. Ovo će biti tako... Oh my god, ovo će da bude tako... Tako... Pojena noć. Šta mogu stavim? Šta mogu da stavim? I ovako idem ja da uzmem nešto, pa... Agona double jump it! Uj, I didn't do it. Ja nisam radio dobro. Ja radit ću. Ajde, brzo. Volim da sam ponao svoj speed potion. I pitek za trčanje. I pitek za brzinu. E da, tu ima nešto. Kao mi, ili tako to. Ako ima, a te ono kao što sam ja napravio, sad ćemo pokazati šta. Kad niste pogledali 17. epizode ili šta god. To tu. Ako imate to tu i ako imate chest, možda će neko da vam dođe i stavim vam 32 diamanata ili više. I ne znam ako ste srećni, možda ćete dobiti, a ja baš nisam tako srećen. Jer gle, nemam ništa srećno. Ok, imam par i to, ali imam njak veliki svet. Ajde sad da proverimo. Neko te... Treba ti oko 5-50 dana ako imaš. Treba ti dođe posle 10 dana od ovoga. Kad sam imao ovaj 10 dana pre nego što sam snimao i kad sam ga završio. Imao sam 5 dana gotovo bez snimanja. 4 dana sa snimanjem i mislim ne, 8 snimanja i 1 dan snimanjem. Dakle da vidimo. To pre! To imamo ih! Oh my god, to je tako redko ako niste znali. Ako imate ovo samo, ako imate samo ovo što ste izgradili, dobit ćete. Ako ste srećni, posle 10 dana. Ako ste srećni, ako ste bili dobri u Minecraft svijetu, možda ćete dobiti. Ako ste bili loši, nikad nećete. Ja sam bio super. Tako da dobio 32 diamanata! Ako bi ovaj tu koji napravio ovu igricu, update-ovo igru, da imaju netherite, da bi bio u nether svaki dan. Tražio nether. Što ga zove ovaj? Netherrack. No, nether wall. A šta god? Ancient debris. Whatever. Šta god. Idemo sad da vidimo. Ođak, nisam ponao ono što sam teo. Šta je bilo? O, znam. Uzet ću. Ovo. Ne, to je previše duža. Znam. 2 obsidijana i 1 ovaj. A onda treba da bude 2-3 bloka duboko. Ako bih ja teo da... Ovaj slime ćemo ostaviti ovdje, jer imam ga... I ova 2 obsidijana ćemo da... Vidite, ovo je nešto što sam ja bio napravio. Imao sam TNT i napravio sam ovo i ovo ti daje vazduh izgleda. Tako da, noobs, dođite u moj svijet i uzmite ovo. Jer će vam trebati. Tako da, da. E da, nisu trenirimo školu. Ajde samo ovo da završimo. Teo da uzmem nešto kroz vreme. Samo da uzmem ono što mi treba. Zašto da ne? Zašto da ne? Tako da... I da uzmem ovog. I da ostavim ova 2 obsidijana. Hmm.
Evo napravim i sajnove, to su kao ono, da znate već šta je. Videli ste. Ok, feel so sad now. Osjećam se tako tužno. Što god. Lajko te, subscribe-ujte se. Udarite i tako to, bla bla bla, ovo je epizoda 18. Uvijek, čuo sam našto. Boa, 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 idemo sam naspravimo ono što sam teo. Sajnovi. Pičujem to. Jedan sajnovi. Ok, pauziraj, počinu napisati. I evo nas, samo možete da počitate. Eto ga. Nadam se da uživaju ovu epizodu. Vidimo se sljedeće. Pa, pa.